Prijatelji tarotoskopa, dragi rakovi, dobrodošli u ovaj video gdje radimo otvaranje za vaš zodijački znak za naredna 3 mjeseca ili ti do kraja godine u zavisnosti od momenta kad gledate ovaj video. Ovako, ono što mogu da vidim kroz ove porukice to je da ćete imati neku vrlo živu i živahnu komunikaciju u ovom periodu, što pisanu, što usmenu. E sad, neke stvari ćete ovako ostaviti po strani. Znači, neki rakovi će sad u ovom periodu ili uzeti neki vikend ili jednostavno onako otići možda na neku masažu ili na nešto. Malo se odmaknuti od neke vaše svakodnevnice, jer vam onako može biti neka situacija o kojoj sada razmišljate, u kojoj ste sada posvećeni, onako malkice i naporne u jednom trenutku, te će vam biti potrebna ta neka vrsta pauze, odmora, makar mentalno. Možda ćete jednostavno rešiti da ne razmišljate o onome o čemu mislite inače svakog dana ili da sebi date tako oduška, pa uzmete taj neki vikend ili jedan period u kome ćete se redovno relaksirati u toku dana. Bilo da ćete ona početi da gledate neku serijicu ili čitati neku knjigu ili šta god bilo. Već što može da vam pruži tu vrstu kao mentalnog odmora i može biti neka aktivnost, posete, znači samo da se odmaknete od nečega što vam inače zaokuplja onako pažnju baš dosta. A to nešto što vam zaokuplja pažnju će biti prilično intenzivno, tako da je ovo mnoštvo nekih ili projekata ili neka bitna stvar koju vi sada rješavate, pokrećete neke stvari ili jednostavno gurate neku priču, neku idejicu, neki projekat vaš, koji god on to bio. I baš onako dosta zahteve od vas mentalnog angažovanja, emocionalnog i pa i fizičkog može biti, jer ovdje vidim da će tu biti, da kažem, i taj neki fizički napor kao takav. Sad možete ili putovati pa vam je to naporno ili jednostavno vam oduzimati mnogo baš vremena. Nešto što će vas onako smoriti. Taj neki predah, ta neka pauza, redovno to neko odmaranje, prije svega nekako mentalni taj otklon od te idejice, od tih priča, te situacije, ako vam je ona jeste jako bitna, mislim, vidim da jeste jako važno, ali nekada ne izgubimo perspektivu, da se ne zagubimo, što se kaže, suviše u tome, ako stalno o tome mislimo i to radimo i sve nam je to. Znači, nekad je potrebno malo da se okrenemo, da pogledamo kroz prozor, da pomirišemo cveće, da se bavimo nekim temama koje nemaju veze, a mogu da nam budu interesantne i da nam eto malo podignu taj energetski nivo. Komunikacija je neka bitna se u ovom periodu dešava, naravno neki bitan razgovor, mogućnost postoji sa tom posetom da se obavi taj neki razgovor, bilo da vas neko pozove pa vi odete na neki razgovor, bilo da vam neko dođe, no bilo kako bilo, ovo je susret koliko vidim negdje i uživo, znači ovdje je poziv pa se vi vidite pa nešto izrazgovarate, ispregovarate i onda vi donosite neku odluku koja se tiče vas, ono šta i kako dalje, bit će vam tu negde jasnije. Iako do ovog razgovora, znači, ne dolazi ono random, kao slučajno vas neko pozove, ovdje je nešto što je bitno za vas lično. Bilo da je u pitanju neki vaš poslovni razgovor, bilo da je ovo neki razgovor vezan za, da kažem, neko vaše pitanje, neku vašu aktivnost, idejicu, projekat koji vi želite. Ovo može biti i situacija da je, recimo, znači saopštavate nekome vaše želje i sad da li imate podršku te osobe ili nemate. No bilo kako bilo, za ovo ste vi već radili, ovo jeste nešto što vi želite, ovo je, znači postoji već neka istorija, neki rad pre ovog razgovora. Ali nakon razgovora sa tom nekom osobom od autoriteta, vi ćete ne samo znati na čemu ste, nego dolazi to neke vrste poboljšanja generalno. Može biti čak i u, recimo, partnerskim odnosima, ako je tu bilo neko vrijeme već ono kao loših reči, sumnje, komunikacija koja nije baš dobra ili teške teme i tako dalje. E sad dolaze tu do nekog rasterećenja, najzad postižete taj neki dogovor, ulazite u tu neku mirniju fazu. Jer ovo može da bude i kombinacija koja govori o tom nekom miru, znači donošenje te neke zajedničke odluke koju poštujete oboje i ulazite, kažem, u tu neku novu
bolju fazu, mirniju, ne, znači partner vaš postaje osoba na koju se možete osloniti, to jest ispoštovaće neku svoju reč, jel pruža vam neku vrstu oslonca. Sad neki rakovi mogu upravo kroz taj neki partnerski odnos, znači bukvalno vaš partner, ili eventualno kroz to neko prijateljstvo ili tu neku konekciju sa osobom od uticaja, koja je na nekom položaju, ima neko znanje, zvanje i slično, da upravo steknu tu neku veću, da kažem, stabilnost i da ostvare taj neki napredak. Da vas ta osoba, što se kaže, pogura malo ili da vam pruži to neko znanje ili tu ruku pomoći ili ono bukvalno da donese neku odluku u vašu korist. Tako da, eto, to je u suštini sve nešto lepo koliko vidim, ali jeste da će tu biti dosta onako rada i svega. Sljedeće što vidim kao porukicu za vas. Ovako možete imati uspeha u nekim novim vezama ili u, eventualno u, da kažem, podmlađivanju već postojeće neke veze. Znači možete ili dobiti dobru neku vest koja bukvalno mi ono podmlađivanje neko ovdje dolazi, regeneracija neka na romantičnom nekom polju. Ili dobra vest za upravo stvaranje neke nove veze. Znači, bez obzira koja je vaša priča. Pa čak i ako ste u nekim stabilnim vezama koje su možda bile jako problematične, neki rakovi, ako ste se već, znači ako ste već u razmišljanju da možda izađete iz neke veze ili ste već izašli iz neke veze nedavno u ovom nekom periodu, sada vrlo brzo možete ući u neku novu vezu tog nekog romantičnog tipa, znači pa eto, početi da gradite sreću. Jel vaš, bukvalno vidim da imate partnera sad, bilo da je to vaš partner koji već postoji u vašem životu i onda ovo označava neko podmlađivanje, regeneraciju, moguće neka lepa vest na polju porodice ili nešto vama ili vašem partneru da lepo počne da se dešava, što dobro utiče i na neko vaše međusobno slaganje. Bilo da ste ono, imali neki problema pa ih sad uspešno rešavate, polazite u taj neki miran i stabilan sretan period, znači neka nova sretna faza u vašem životu koja je stabilna i koja će tu biti dugotrajna, jer gradite tu neku novu, da kažem, mirniju i sretniju, ono, kvalitetniju priču između vas i vašeg stalnog partnera, kažem ako je bilo problema, znači šta god da je bila ta neka situacija ono ranije ili šta god da je sada, dolazi do nekih dobrih vesti, do sreće u ljubavi, do stabilne ljubavi, znači partnera ćete imati. Bez obzira čak i ako ste bili dugo vremena sami i usamljeni i možda vam ljubav i nije nešto bitna, ali vidim da tu postoji ta bitna konekcija u tom nekom partnerskom odnosu. Sad ovo može nekim od vas, znači ako uopšte vas ne interesuje ljubav, ljubavna priča, može biti neka bitna osoba na koju možete da se oslonite, koja vam je kao partner. Ali definitivno možete da imate tu neku priliku da napravite, znate ono, čak i ako ne očekujemo i nije to što mi želimo, sami smo i super nam je, ali eto, neko može da nam postane interesantan, da ugledamo tu osobu, da je primetimo, što se kaže, i da vidimo da ima nekih kvaliteta i onda se pitamo, a zašto da ne? I ono, baš u najmanju ruku ozbiljno razmišljanje o ulasku u neku vezu, kažem, većina vas će bukvalno da ima osobu pored sebe. To će da vam pričinjava sreću i zadovoljstvo i radost, nešto baš lepo u pitanju. I ovako još jedna serija porukica. Poslovno ćete baš dosta da radite. Poslovno baš dosta radite. I sad ako ste željeli neku promjenu na poslu, tipa da promenite posao ili da promenite neku vašu poziciju koju zauzimate u okviru firme, neko radno mesto ili neka aktivnost koju obavljate na tom poslu, znači ako postoji neka mogućnost za to pa ste vi to već želeli ono, ili čekali priliku neku dobru da vam se ukaže, ta prilika vam se sada ukazuje. Znači dobijanje novog posla, promjena na poslu, blagoslov neki kroz posao, više rada nekog koji imate, moguće da će neko baš da promeni ono, firmu u kojoj radi, jer ovo može da značava i taj neki raskid ugovora i odmah, ali vi ste već našli taj neki novi posao, što se kaže, ako bukvalno napuštate firmu u kojoj radite, ne idete ono na slepo, nego ste pronašli nešto bolje za vas, što ste ono iščekivali, što je baš ono što želite. Tako da, eto, kažem, neko ko je tražio
da kažem, neko poboljšanje. Znači, ne moramo svi ono da menjamo bukvalno firmu u kojoj radimo i tako dalje. Možda nismo imali posao pa smo želili da ga nađemo i evo prilike da ga dobijemo. Znači, ovo je nešto željeno što vam se pruža kao mogućnost koju vidim da vi koristite lepo. Da, baš lepo vi to koristite i ovo je nešto što ste baš onako, što bih rekla, kao želeli. Znači, ovo je nešto što za šta ćete se baš onako, što se kaže, vezati. Znači, nećete propustiti ovu neku dobru priliku da ostvarite taj neki uspeh. Koliko vidim, većini vas je negde na polju posla, nekome može da bude ovo prilika da uspostavite eto tu neku romantičnu konekciju, tipa ljubav neka koja može da se dogodi, koja vam je onako baš nešto što ćete onako posmatrati kao, da kažem, potencijal za veliki uspeh, znači da ima ova relacija sa tom osobom. Znači, pa nećete da dopustite da vam propadne ta prilika, da propustite priliku da razvijete tu neku vezu na polju ljubavi, bez obzira da li ste žena ili muškarac. Iako možda, kažem, i ne mislite sad o tome, i ako ste možda rekli ono nikad više ja u... Pogotovo ako ste rekli nikad više neću ja ući u te neke konekcije romantične, može vam se eto pružiti prilika da ipak ozbiljno razmišljate i koliko vidim većina vas će i ući u tu neku vezu. Jel ta veza u sebi krije neki blagoslov u ljubavi na koji ste vi čekali? Tako da eto. Hvala na gledanju videa, na lajkovima, na komentarima. Ja vam želim puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.